Dobrodošli u moj reakcioni sadržaj. Ja sam Đuka, danas reagujemo na 280. epizodu 24 minuta sa Zoranom Kesićem. Ono što ćemo gledati u ovoj emisiji jeste istorijsko obraćanje našeg gospodina predsjednika. Posle toga će pričati o silnim razgovorima u Pragu sa 38 državnika. Ono što je možda i najzanimljivije bilo u ovoj emisiji jesu tri duela koji su predstavljena, koji su bila tokom prošle nedelje i to valja ne propustiti. Analitičar ove emisije je bila Vesna Pešić. Ja se izvinjavam, malo vežbam moje facijalne ekspresije, pošto sam imao slučaj da mi neko od gledalaca javlja da im se ne sviđa moja ekspresija lica, tako da malo vežbam u pokušaju da se i njima svidim. A dok ja vežbam, vi možete da pogledate šta je bilo u prethodnoj epizodi 24 minuta sa Zoranom Kesićem. Premijerka Ana Brnabić izjavila da bi sa minimalcem od 40.000 dinara mogla da preživi nekoliko dana. Veri, Zavetnici, Novi DSS, Fox i Narodna stranka usvojile su zajedničku deklaraciju da je jedino rešenje za Srbiju puna reintegracija čitave teritorije Kosova i Metohije u ustavno-pravni poredak Srbije. Na inicijativu Srpske pravoslavne crkve i pokreta Dveri, prosvetne vlasti Srbije donele odluku o izmenama sadržaja u 8 udžbenika biologije za 8. razred u delu u kome se govori o rodnim i polnim razlikama. Na izborima za predsjednika Republike Srpske, Jelena Trivić proglasila pobedu. Da bi nakon par sati i Milorad Dodik proglasio pobedu. Uskoro ćete imati nekim od okolnih zemalja zatvaranje shopping mallova jer ljudi ne mogu da plate. Ne isplati im se da plaćaju kiriju. Sve što smo u poslednjih 10 godina uradili kako treba, sve može da nestane za 6 meseci. I ne našom krivicom, naravno. Evo ovoliko, nula. Krompir je naša krivica, ništa. Situacija je grozna, a bit će još gore. Hoće da bude samo trijaž. Mali i slabi propašće već do 31. marta. Oni nešto jači dočekat će sledeću zimu. A ko će da preživi sledeću zimu, to će u stvari biti od ključnog značaja. Plašim se da će stvarno doći Staljingradska bitka i to brže nego što je bilo ko čekao. Sada, kada je sve završeno, priznajem. Ovo je bio naš plan, da sklonimo serijskog silovatelja sa ulica. Nismo hteli da čekamo da ponovi zločin. Gospodina Vučićevića najprednim tupim predmetom, da li nekom motkom ili čime, klepili po glavi i naneli mu teške telesne povrede. Evo vam ga, ovo ja, da se više nikada ne dobili informe. Sraba zbe bilo sve. Jelena Riznić. Dobro reče, Jelena, dobro nam došla. Aleksandar Vučić bijesan je zbog navoda da je Hrvatska ta koja je u Evropskoj uniji izlobirala da se Srbiji onemogući uvoz ruske nafte preko Jadranskog naftovoda po povlaštenoj cijeni. Hrvatska radila samo svoj posao koji radi već više decenija. Ja sam sad u zadnja tri mjeseca glavni ustaša očito u Srbiji. Sve što se donosilo na razini Evropske unije donosilo se zajednički. Srbija ne može sjediti na dvije stolice. Svu naftu koju Srbija treba putem Jadranskog naftovoda koja će doći na Krk može, osim ruske. Sve je više bilo zabunjeno. Sve je manje jasno šta se sa tim popisom postiže. U ovom trenutku kad si ti dozvolio stranoj državi da se umeša u to kako ti popisuješ, tvoji podaci nisu bezbedni. Imamo ne ovakvo ogledalo da pokažemo njim. Ovakvo ogledalo. Prošli put smo imali totalno mračenje od strane predsjednika i to ne samo za ovu zimu što nam dolazi, nego i za onu sledeću što nam predstoji, da će tek biti zeznuta. Ova zima će biti samo test za sve nas, kako je on rekao. Znam da je predsjednik imao veliko obraćanje javnosti i nisam ništa gledao. Sve sam ostavio sada za ovu reakciju, da se oduševim onako zajedno sa vama. Tako da nema odugovlačenja. Idemo na 280. epizodu ovaj put. Like, subscribe and let's go. Ovo je emisija koja se vratila na prvo mesto najzagađenijih emisija u svetu. Da, da, i to dakle, sam čuo da smo zagađeni opet. Naša emisija do jaja. I još jedna emisija iz New Delhija ubedljivo su najzagađenije, bukvalno da crkneš. Pa kad su nam posekli svo drveće moguće. Vladika Pahom je odlikovao haškog osuđenika Vladimira Lazarevića. Što bi se reklo? Opet odlikovanje, novo. Svaki nalje odlikovanje, šta je ovo čoveč? Deci. Svakom sam dao poreden. Na trgu Bana Jelačića u Zagrebu više desetina muškaraca klečalo moleći se za prestanak seksa pre braka i za čednost u odevanju i ponašanju. Zanimljivo, većina muškaraca kleči i moli za seks pre braka, a kleči moli i preklinje za seks. Sad sam se baš izgubio. Nova vrsta insekta otkrivenog u zapadnoj Srbiji dobila ime po našem najboljem teniseru Duvalius Đoković. Insekt zaista i posjeduje neke karakteristike koje krasi Đokovića. Mislio sam da je zezalica, neka zajebancija teška. Borben i nije vakcinisan.
Početak grejne sezone, koja je godinama unazad startovala 15. oktobra, biće pomerena na 31. oktobar. Građani se pozivaju da ne krše ovu odluku i da se nikako ne smrzavaju pre 31. oktobra. I za sam kraj imali smo nagoveštaj ovaj jedne čoveč. Vesti vezane za Čedomira Jovanovića u okviru koje bi bio napad na ženu, nije bilo napada na ženu, prijava tašte, nije prijava tašte, Čedina izjava, možda nije Čeda, žena u policiji, kuvanje graška, uska haljina, štikle, alkohol, narkotici, al ne ti, nego bromazepam, trežnjenje, udarac u glavu bokalom, VMA, kafana i ljubljenje sa ženom, a bez tašte. Šta je ovo čoveče, ovo je gore nego slučaj Johnny Depp i Amber Heard. Sastavljena, rekla ljudi, ja s ovim ne mogu da radim i odlučila da nas napusti. Govorim o obraćanju predsjednika. Pritom, evo ga. Ne pričamo nekom od uobičajenih svakodnevnih predsjednikovih pojavljivanja, intervjua, uključivanja u dnevnik i kinjenja drobnjaka. Stvarno nisam čuo ništa. Već govorim o dugo najavljivanom obraćanju naciji povodom šta ćemo, kako ćemo. Ajde. Danas ističe rok od 72 sata kada je predsjednik po najavi mandatarke trebalo da govori o potezima države usled nezabeleženih pritisaka i nepodnošljivog položaja u aktualnoj podeli sveta. Predsjednik se jeste obratio i najavio to najavljeno obraćanje za 8. oktobar. Umjesto najavljenih dan dva, odgovore šta je vanredno u Vučićevom obraćanju naciji, čekat ćemo 11 dana. Ovo je, poštovani građani Srbije, kako funkcioniše naš sistem i koliko proizvodimo. Po prvi put u novijoj istoriji, predsjednik ne mora da žvrljka onako ko siroče markirom po tabli. Hvala Bogu, sad ima tehnologiju. Modernu Full HD prezentaciju koja blinka, ima brojke koje se menjaju i dim koji izlazi iz ovih odžaka. Ovdje je ta cifra koliko proizvodimo u ovom trenutku električne energije. Ovdje možete da vidite uključenu snagu, instalisanu snagu u ovom trenutku, dakle naših termokapaciteta. Pa, to real time, moguće da je ovo najgori moment da sa papira koji radi na flomaster pređeš na ogroman monitor koji radi na struju. Ovaj televizor troši bar tri lopate blata. Ovo vam prikazuje u real time, u stvarnom vremenu kako stvari izgledaju. Uvek vidite, ja ovo imam u svojoj kancelariji, u svakom trenutku vidite šta se dešava. Šta ne funkcioniše, gde je potrebna intervencija. Gde se meša blat i ugalj. Uhvatim tako sebe da satima posmatram ove male dimnjake koji pičkaju. Imao sam ranije i malo grčića sa lopticom. Tako bacuje blato u peći. Ponekad mi onaj Toma, Mona, najđe i kaže: jebo te predsjedniče, počinju mi patronalne šape, ali možemo to da gledamo, molim vas. Ćuti Tomo, gledaj kako pućka. Kako pućka. Zašto je to važno, ponavljam, i hidroelektrane. Hidro nam je u ovom trenutku veoma dobar, dakle, svi rade, čak mislim, jedino ne rade vrla ovamo Vlasina Pirot, zato što to remontujemo u ovom trenutku, sve ostalo radi da bismo spremni sačekali zimu. Pogledajte ljudi, za nas je veoma važno u ovom trenutku da Teto Novi Sad, termoelektrana Toplana Novi Sad radi. Često čujemo, predsjednik svuda iskače, samo ga još u vremenskoj prognozi nismo vidjeli. Pa i tu smo ga vidjeli. Ga. Tim što je ovo stvari bila vremenska prognoza za unutra. Svi ovi dimnjaci koji pućkaju i greju nam dušu, nekako nije u skladu sa onim što smo čuli prošle nedelje. Sećate se, Nastradamus, kako bi zaboravili glad, smrzavanje, Staljingrad i ono najgore šopin polovi ćao. Presipanje iz svi će da pocrkamo, u bez brige sve sam nas spaso. I zato, predstavljamo vam večeras sistem poznat pod nazivom EPS, samo da bude heroj, emitovanje, panike i strava. Što je napravio ovo. Evo ga, vidimo ovde u real time-u, kako se to već kaže, stvarnom vremenu, kako skače broj naslovnih strana u tabloidima, to je loženje naroda, podgrevanjem mržnje prema zapadu, migrantima, gejevima, stranim plaćenicima i domaćim izdajnicima. Šta se dešava u ovim mapi, Mike? Sa sistemom SNS, dakle smirivanje nacionalnog straha, prepune magazine fotografija sa hranom. U magazinima ovde imamo nalazište GDP-a, kao što možete vidjeti. E, ovo što ovde sijucka, to vam je naravno zlatno doba. E, i ovo, to prede ekonomski tigar. Dalje, arapski prijatelji, ekonomski evo lampica. Tigar. Blinka, lampica malo tu treperi, kao da se malo opali gasi, izgleda možda će da i da crkne, vidjet ćemo. E, tako, to je malo polo odvrnuto od strane Ane. Ništa, zato blinka. Umjesto toga instalisan je hibridni režim autokratije, istovremeno će i da pocrkamo i bit će nam do jaja. Sve. Kako komentarišete jučerašnji samit u Pragu i zlonamerne komentarišete
komentare na fotografiju da kao siroče kuckate poruke dok su oko vas Orban, Erdogan, Alijev u ozbiljnim razgovorima. Kako je rečenica postavljena predsjedniku? Pa kažem, istorijsko novinarsko pitanje, jer niko u istoriji, nikada prijatelji. U istoriji, nego šta misli o tome što piše neki lik na Twitteru? Pa stvarno, koleginice, imate li vi pametnija posla nego da ga u ovom odsudnom trenutku pitate o foricama sa Twittera? Pa šta je sljedeće? Predsjedniče, neko vam je na Instagramu ostavio komentar srce, srce, palac, a u inbox vam je poslao patlidža i onu vodu što onako prska. Kako to komentarište? I šta sad vi očekujete da vam predsjednik odgovara na pa stvarno, kakve pitanja, kakve glupa pitanja. Molim, a sam naručio pitanje. Naručio. Molim, a pa onda dobro. Ja sam juče u Pragu susreo se sa 38 evropskih i svetskih lidera. Mislim da ne postoji niko koji ima toliki broj susreta juče. Kratak odgovor, čisto da ispoštuju koleginicu. Dakle, nije da sam brojio, ali imao sam otprilike tačno 38 susreta. I to je to. Idemo dalje sa pitanjima ili ipak ostajemo na ovom? Imao sam bilaterale, uprkos panelima i zvaničnim sastancima, kao što znate, i sa Macronom i sa Scholzom i sa Ursulom von der Leyen, dakle najvažnijim ljudima Evropske unije, išao u posebne prostorije na sastanak sa našim domaćinom i velikim prijateljem, predsjednikom Češke, Milošom Zemanom. Ovo postaje baš detaljno i to je valjda kraj ovog odgovora nekom liku sa Twittera. Ali evo da analiziramo. Imao sam juče bilateralu sa Pedrom Sančezom. Ja ću zaspati. To je slučajni susret. Ali bukvalno. Trebalo da imamo još jedan sastanak s Antonijom Koštom iz Portugala. Nije Antonio Rui Koštom. U tri navrata. Na zabole za sve ove informacije, bok ti mora. Peškeda. Lepi Mario. Gdje se ćeš šta ima kod tebe, brat? Nisam vidio Goluba, a sam posle gledao Galeba. Nismo se čuli nikad. Sa ukrajinskim premijerom. Ovo još traje. Ševčenko. Sa Šmihalom. Nije čudo što mi reakcija traje ovoliko dugo. Sad znamo zašto. Rekom predsjednika svi ispričaju glupo. Ja Finsko, ali... Što mi je žlakava Rubikova kocka ovaj. Morovjecki. Čekaj, ja se čurim, nisam znao. A vi sad ustanovite što nisam. Pa samo mi. Ćete da nađete. Samo mi ovaj golub pali. Nisam ni znao i on je počeo da se igra isto ko ja. Nije mi se razgovaralo sa Plenkovićem. Nije mi se razbolila ga glava. Daj me upoznaj sa tvojih 38 VIP friendova i friendica. Ne? Ajde, beži bre Hrvat. Beži bre Ustaša. Nisam video danskog predsjednika, sa švajcarskim predsjednikom sam razgovarao, Kasisom. Nemojte, predsjedniče, još jedan krug, molim vas, stanite, zaustavite se. Provod. Mislim, nemam toliko mesta na hard disku, čovječ. I kada napustite svoju zemlju u 7 ujutro, vratite se u ponoć. I pri tome nemate ni ručak, niti bilo šta slično. Ni ručak mu nisu dali, ni bilo šta slično. Sad znate zašto služi Marko Đurić. Šta je predsjednik radio na telefonu? Suzi, još sam gladan, imamo li još onih gumenih medvedića? Ali nema ništa. Da stavim nešto za nas zub. Gleda šta u blizinima odostavi i kakvi su reviewovi restorana. Borite se za interese svoje zemlje, onda vam oni kažu da ste tužni kao siroče, pošto vas niko neće, a i vi na svetu imate to da kažete. Evo patetike malo, a? Jadni su oni koji takve stvari govore. Jadnici! Zadavljen svako kad govorio da je predsjednik siroče. On je samo na trenutak izgledao ko siroče. A to je samo zato što je sa svima oko njega već razgovarao. U ovom duelu, u levom uglu ekrana, imamo mladu nadu naprednjaka, Nevenu Đurić. A vidio sam i nju da je bila na TikToku, negde sam ju vidio da je pričala, rekao bit će u 24 minuta sigurno. Treba nju očerupati. U desnom uglu, iz Narodne stranke, stiže nam Stefan Jovanović. Nismo čuli za njega, ima i naočari, dakle plašim se, gotov je. O kakvim platama da govorimo u vaše vrijeme kad ste pola miliona ljudi ostavili bez posla? Bez parčeta hleba. Vi i vaš režim. Vi i bivši režim. Pa znate koliko sam ja imao godina kada je taj režim bio? Znam isto prilike slično koliko ja, ali tu politiku, ali vi tu politiku sledite. To podržavate. To da nam sutradan pola miliona ljudi ostane bez posla. Vi se vraćate na neki bivši režim. To da nam sutradan pola miliona ljudi ostane bez posla. Pa nije to politika. Molim vas, evo odgovorite kako će ljudi koji nisu sa toga. Ona je navikla da pljuje, tako su je naučili samo ljudi po bivšem režimu. Kao da su svi bili. Imamo još dva minuta do kraja, molim vas da mi samo kratko odgovorite na pitanja. Oni razmišljaju kako će svom detetu sutra da kupe taj hleba, mleko, meso, sve to što je poskupilo skoro 50%.
Pa kako, kako lažemo pa ljudi imaju oči, kad nema stvarno? Prodavnicama nema mleka, nego da se sad kupuje neko poljsko mleko. Uskoro neće biti mesa. Poskupilo je ti lažeš da mi lažemo? Pa, pa junetina je... A molim vas, molim vas da sad ovaj razdobite pa, malo. Šta je Neveno, srce moje, zar, hoćeš da porekneš da je sve poskupilo i da nema mleka, da nije bilo šećera? Šta hoćeš da kažeš? Čoveče, Bože. Izdržao je sve nalete rivalke. To je ženo Božija. Delo je da će se ovde o pobedniku odlučivati na poene, političke poene. Na penale. Pa tumačim na način da će Aleksandar Vučić kao i uvek i svuda i pred svima zastupati isključivo interese Srbije i voditi našu srpsku politiku. Dakle, zapravo je zahvaljujući Aleksandru Vučiću vraćen ugled Srbije. Dakle, Aleksandar Vučić i sam rekao da je poslao bezbroj pislama, poslaće i to bezbroj jedno, što je izuzetno dobro i što je rezultat odgovorne i ozbiljne politike kakvu vodi Aleksandar Vučić. O zajednici srpskih opština ne bismo govorili da nije bilo Aleksandra Vučića, kakve će interese zastupati predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić, da privučemo što veći broj investicija, jer to znači nova radna mesta zahvaljujući Aleksandru Vučiću. To je ono što je suština i smisao politike Aleksandra Vučića. Rekla sam već da su itekako veliki, ali zahvaljujući lideru kakav je Aleksandar Vučić, dakle, vi imate jednu ozbiljnu i odgovornu, pre svega mudru politiku predsednika Aleksandra Vučića. 10 Vučića u glavu 10, za manje od 15 minuta. Kabum. Mlada Nevena sipa Vučića brzinom Vučića koji sipa istinu brzinom munje. I ovo što sam rekao ima smisla. Gospodine Jovanoviću, ostanite na podu, bezbednije je. Dva analitičara, 4 imena. Dejan Vuk, Naima Lea. Leoa, prezi Beširija. Srbija može da odluči da prekine evropske integracije, niko je ne sprečava u tome. Ali Srbija onda mora da računa na to da će ozbiljno 100.000 ljudi sigurno izgubiti posao zbog toga. Ukoliko bi se suspendovao SSP ugovor sa Evropskom unijom. Kako vi znate da će izgubiti 100.000 ljudi? Dakle, 75% svega što privrednice proizvedu idu u Evropsku uniju. Kako vi znate zašto plašite građane? Ti 75%. Zašto plašite građane Srbije? Dozvolite, dakle, ako mogu da završim. Pa čekajte, pa zašto predsednik plaši? Vi ste napravili tri faula, gospodine Beširi. Gospodine Stanković, ja vas nisam prekidao. Ma neću da vas pusti. To na svoje vikendice. Pa ne, ma to ne. Svoje vikendice, drugi. Šta? Pre ili kasnije ćeš mi platiti za ovo za Miloševićevu retoriku. Kako to mislite? Pa tako lepo. Što ja nisam ovde došao slušam trećerazrednu interpretaciju onoga što slušam od evropskih birokrata. Sluša, šta ću vam platiti, mene zanima. Polako. Molim? Ajmo, polako, molim vas. Ajde, čuti se kako ti nije sramota. Znači, citat stručne analize Dejana Stankovića. Da se izlane, da se izlane sa nekom pretnjom i još da ga ukapse. Ajde, izađi napolje bre, ima da mi platiš. Kraj citata. Kako se Dejan Vuk pretvara u Dejana Vukodlaka Stankovića? Werewolf by night. Tako reći, pun moj mesec Beširija. Gospodine Stanković, dakle da ste vi analitičar i ole, kako se zove, kredibilan, vi biste možda imali nešto iza sebe. Ti ćeš da mi kažeš ko je kredibilan. Dakle, pa ja ću vam kažeti. Ti ćeš da mi kažeš. Polako, molim vas, ajde da se vratimo na temu. To što ste vi režimski analitičar, to nema nikakve veze sa mnom. A šta si ti? Dakle, ja sam politikolog, drago mi da smo se upoznali. A šta si ti? Gospodine Stankoviću, ako ja mogu da nastavim govore. Ti si trećerazredna investicija tvojih donatora. Koji donatora? Pa ja pogledaj na sajtu koji su ti donatori. Pa imate, izvolite na sajtu šta pa ja, ko su vaši donatori? Nemam. Gde vi radite, donatori? Gospodine Stanković? Ja radim tamo gde ja radim. Pa kažete nam gde radite. Ajde, pa reci. Pa predstavljeni ste kao analitičar, pa vas pitam gde radite. Pa šta radim? Radim na univerzitetu u Beogradu, gde vi nećete nikad raditi. Dobro, ajde da ne sledimo. Vi se lažno predstavljate koji ste tu. Odakle vam to da neću nikad raditi na fakultetu? Pa vi nikad nećete raditi. Nemate kapacitet. Gospodo. Jeste završili sa uredom? Gospodo, ajmo da se vratimo. Ajmo da izađemo iz ličnog. Ajde da se vratimo na temu. Bili na vaše vikendice. Može pitanje da bih ja odgovorio ili ću vas počeli? Vi ste počeli s provokacijom na... Da se derete na svoj vikendice, ja to mogu da vam kažem. Nema vikendicu. A ovo je malo tužno, zvučalo na kraju. Nema vikendicu. Parafraza konstrakte, nemam knjižicu, samo tužno. Bila nervoza, prelazimo bukvalno na ulicu, gde je tokom protekle nedelje bio još jedan duel. Prvo je to jedan od glavnih argumenta. Da, o, dobro. Za danas i vama iz narodnih patrola, evo. Iz narodnih patrola. Znači, znao sam da iz narodnih patrola, čime tako pričate neke stvari za nas, a da nas ne pitate za mišljenje. I ovo patrolđijama nije prvi put. Oni se valjda i zovu patrole, jer patroliraju gradom u potrazi za ekipom N1. I čim vide N1, uleću odmah za botaža. Želi da se pojave na televiziji. Pogotovo Vanju Đurić kad vide, onda je sakriju iza leđa. Ovako mladi ljudi i treba da se pojavljaju na televiziji. Order kaderne, ordin grosentom. Ne možete, sad smo uživo u programu. Štampajne laterne, on špiti na tapor. To ste možda pogrešili. Zovan birom sa vider zin, bei der laterne, wollen wir stehen. Kolega, prijatelju.
Naša analitičarka večeras, Vesna Pešić. Dobro večer, Vesna, dobro došli. Duel nije otkuda, na sred ulice. Kako podnosite, Vesna, ovo zagađenje vazduha, pritom ne mislim na vlast naprednjaka, već bukvalno zagađenje vazduha. Ne znam kako ste radili, Beograd je ponovo oni u vrhu najzagađenijih gradova sveta, zajedno sa New Delhijem. Čovječe, kao da proizvodimo, ne znam ja šta, kao da imamo 5000 fabrika u jednom mestu, čovječe, pa toliko nam je zagađen vazduh. Da smo makar bogati pored ovoliko zagađenog vazduha. Termoelektrane koje rade na fosilno gorivo, znači na neki jako loš ugalj koji mi stavljamo. Mi smo stavljali i blato dok je Mića bio tamo. Jeste, tako da tu ima tih faktora koji doprinose da je naš vazduh jako zagađen. Jeste vi čuli kad je on rekao, ova zima bit će strašnjima da pocrkamo, da. Ali kako će biti sledeća zima, bit će polarna. Mi uvek izaberemo luzersku poziciju, uvek gubitičku. I kad su se sastali ta evropska politička zajednica, 44 države su se opredelile da uvedu sankcije Rusi. Šta smo mi jedini izabrali? Da mi ne uvedemo sankcije Rusiji. Treba da uvedemo sankcije, drugo to bi bilo i pravedno, znači stati na pravednu stranu, zato što je Rusija napravila Ukrajinu i tamo je sada haos i ta Ukrajina strada. Od kad sam živ, večito smo na nekoj pogrešnoj strani. Nema nikakvog napretka ni u jednoj oblasti. Vi znate da mi od februara nemamo vladu. Nemamo vladu. I sad ta Brnabićka stalno zovu premijerka. Ovo što nije nikakva premijerka. Ona nema veze, niko nije ni izabrao. Ona je VD. I onda sve zovu ministar. Oni uopšte nikad nisu bili izabrani. Pogledajte kakve smo mi izbore imali. 3 meseca je trajalo brojanje. Gore nego ovo u Bosni. Jesu dobro. Šta kao izbrali su nešto, a? Nemamo tužilaštvo. Nemamo. Nemamo borbu protiv korupcije. Nemamo sud. Divljino, bezlošće, totalno, ludnice. Radi što hoće, ovi kao što su nula. Niko ih nije ni birao u stvari. Ni ti izbori nisu legalni bili, samo su se proglasili. Ne samo za vlast, nego i za opoziciju. Lično mislim da smo mi Kosovo izgubili. Odavno. Mi smo ga izgubili ratom. To je tako i šta, moramo se pomiriti s tim da smo ga izgubili, mi smo davno. I to je taj put ka Evropskoj uniji. Nazvo što se ložimo i dalje na to. Proterani ambasador Srbije u Crnoj Gori, Vladimir Božović, u novom problemu. Ne samo što je proteran sa mesta ambasadora, nego je što je još gore, proteran iz službenog automobila. Ono što me posebno zabolelo i što želim da podelim sa vama, građanima Crne Gore i građanima Srbije, da je, nažalost, ministar Selaković, ministar spoljnih poslova, odmah po traženju Đukanovića uveče da se ja uhapsim i proteram, naredio da mi se oduzme službeno vozilo koje ima diplomatske tablice i tako preostali jedini znak i zaštitu mene, mog dostojanstva kao ambasadora Srbije, zaštite moje porodice koja je tada bila sa mnom, moga sina Jovana, moje supruge Vide i mojih roditelja. On je naredio da mi se oduzme službeno vozilo i da budem tako izložen najvećem mogućem progonu i opasnosti. Ja sam to prihvatio i krećem se od Crne Gore peške, krećem se mojim vozilom ličnim, a neka to bude na obraz i na čas ministru Selakoviću. Nema gore kletve od one, da Bog da imao pa nemao službeno auto. Ali srećom i dalje prima ambasadorsku platu 4400 evra, od koje može da finansira dobre patike za šetnju. Skečersice, ti preporučujem, druže, nećete boleti noge uopšte. A sad ću da vam ispričam nešto što niste znam. 99. godine trebalo je Mađarska da kopnom napadne Republiku Srbiju. To sam čuo. Viktor Orban mi je potvrdio i rekao mi da smem to da javno kažem. Od njega je američki predsjednik Bill Clinton tražio, kao i Britanci, da napadne Republiku Srbiju sa severa da bi nam razvukli snage sa Kosova gore na sever Srbije na Vojvodinu, dakle, što je Viktor Orban odbio, ali je bio veliki pritisak i onda mu je u tome da odbije taj pritisak u Beloj kući pomogao Gerhard Šveda. A onda je on otišao u Veliku Britaniju. Kad bi napali Vojvodinu, tek tako. Otišao da poseti Margaret Thatcher, ogromna pozvonio graža. Na vrata, pričao vam uz njegovu dozvolu, pozvonio na vrata, otvorila je vrata Margaret Thatcher i rekla mu je, mnogo mi smeta to što si odbio da napadneš Srbiju, zbog toga će više britanskih vojnika da pogine. I eto kako veliki istorijski geopolitički briga događaj nisu mađarski vojnici, a? Da, mladi Orban nije uspeo da se u sred Londona snađe i raspita gde je kuća Margaret Thatcher. Da nije uspeo da čuvenu čeličnu lady nađe na gajbi. Da je ova pomislila da je Viktor Jehovi svedok ili prodavac Kirby usisivača, pa ga oterala i konačno da je uspela da ga ubedi da napadne Srbiju. A mi tačno nikad ne bismo pobedili na to. Hvala Mađarska, fekete vođo Kešbiske, a pobednik ove nedelje, mesto broj 1. Dobili smo kamen sa Golgote, tako se zove to mesto gde je gađan Isus Hrist kamenom. Ne verujem da negde postoji u nekoj crkvi u
Srbiji. Kada smo mi to sve dobili? Kada smo bili u Egiptu, u Šarma Šejku. To je nekoliko kamena i čuvaju idiot. Se specijalno u riznici. Zamislite da je jedan baš nama namenjen, dakle u znak poštovanja, ljubavi, zahvalnosti. Ovde su i predjela, lepinje, razno razne, salate, mešane. Veliki dar, zaista. Postoji samo nekoliko tih kamena. A ovo je baš originalan, jer pozadi na kamenu piše Made in Golgota. I dobijen je vrlo povoljno od strane zvaničnog distributera kamenova kojima je gađan Isus iz Šarma Šejka, koji je našoj delegaciji rekao: "Hello my friend, Serbia, Jagodina, zdravo, ćevapčiće, pike mater." Očekujemo uskoro da u Srbiju stigne i list Sadamove zmije, veslo sa nove marke, pa da. I ono najvažnije, tiganj na kome je pržena Svetog Petra Kajgana. Očekio sam neko interesantno obraćanje naciji što se tiče ovaj gospodina predsjednika, međutim ovo nešto nije bilo previše zanimljivo, osim što smo imali tu elektronsku mapu sa tim dimnjacima koji puhću. E sad, da li je na brzinu Vučić hteo da postane heroj kao što i Vučićević možda? Pa ovih epizoda nam je crnio mračio, a sad ali nam put vidite kako ipak sve funkcioniše, bit će sve okej. Okay. Mislim da te do sada provalio svaki stanovnik ove Srbije sa tim tvojim herojskim planovima. Ali opet podsjećam ono što je rekao, ovo će biti samo test za sledeću zimu gde ćemo stvarno da potrkavamo svi. S obzirom kad vidim kako je ova gošća, analitičarka Vesna Pešić, pokušala da objasni gospodina predsednika našeg i njegov konstantni obrt u svom izlaganju kako će nam biti ove zime, sledeće zime ili kako je stanje u svetu generalno, ja stvarno ne znam šta bih još dodao na to. Stvarno sam isto izgubljen kao i vi. Jasno nam je šta radi, jasno nam je da nije baš najbolje stanje u svetu, ali da li ima potrebe neko da nas stalno plaši i da nas ovako pumpa u glavu, da ne znamo gde se nalazimo, da izludimo totalno. Da li nama stvarno treba neki predsednik koji će da nas vodi u onu tamo sledeću zimu u smrt, u smrzavanje, u nemaštinu. Znači on je već sada prognozirao kako će da nas vodi iduće godine. Što znači da će biti još gore nego ovo. Evo ja stvarno ne znam, možda vi možete da mi pomognete u komentarima dole, pa napišite mi šta vi mislite o svemu ovome, šta se dešava, kome više verujete, koji vam se Vučić više sviđa, onaj crni ili ovaj zlatni. A u vezi sa ovim razgovorima sa državnicima iz 38 zemalja ili koliko ih je već imao u Pragu, ne znam šta da vam kažem, ja još nisam rešio ovu Rubikovu kocku, ali nadam se ako gospodin predsjednik nastavi ovako da razgovara i da nam obrazlaže šta je radio u svetu, da ću je sastaviti do kraja. Ono što je bilo zanimljivo u ove emisije su bili definitivno ovi dueli. Meni je uvek zanimljiva Nevena. Nevena je interesantna jedna mašinica za navijanje, jer kad je navijaš ona ne prestaje da priča dok god ima onu energiju u bateriji, ali kad god je ugledam zapitam se kako bi funkcionisala lepo da se stvarno usmeri ova devojka da radi nešto korisno, a ne da se bavi ovim političkim bultom totalnim koji natura na nos konstantno u svim emisijama gde god da se pojavi, uleće sa bivšima, ako neko kaže nema mleka, ona kaže lažeš ima, ako su visoke cene, ona kaže lažeš nisu. Ja bih stvarno voleo da ta energija se usmeri u nešto pozitivnije. Zanimljivo, devojka stvarno skroz, ali zalutala si bebo, skroz si odlutala. Onda je bila ona druga prepirka, ali čim neko traži neke činjenice da se istaknu, odmah se krene na vređanje i okretanje teme i to je to. Ta priča je jednostavno završena. Nikada nećete dobiti konkretan neki odgovor, nešto što je logično, što ima smisla. Nego kad god mislite da ćete dobiti, dobit ćete u stvari ovako, neko vređanje, vikanje i na to se svodi. Još jednom smo imali prilike da vidimo tu narodnu patrolu, kako uleće tako proizvoljno, nijotkuda u intervju neki, u neko snimanje, pogotovo kad je N1 na ulici, onda oni imaju nešto baš bitno da kažu i eto. Ali dobro, sreća naša, pa Mađari nas nisu napali 99. i sada kada smo spašeni od tog slučaja i pošto smo svi živi i zdravi, ja bih zamolio moje gledaoce da ostave komentar ispod šta vi mislite o svim ovim dešavanjima. Jako me zanima vaše mišljenje, budite slobodni da mi napišete dole šta god mislite, a da nije vezano za moje facijalne ekspresije ili šta vam se ne sviđa kod mene u mojoj reakciji. Ili možete i to da napišete, ali normalno nekako ljudski, bez uvreda nekih, da to ima nekog smisla, neka produktivna kritika da kažem, nešto što mogu da ispravim, a da vama bude po volji, slobodno mi pišite. I naravno, ukoliko vam se sviđa ova reakcija, zamolio bih vas da kliknete na like dugme i ukoliko želite da gledate ovakav sadržaj u budućnosti, obavezno kliknite na subscribe dugme, pogotovo zato što se bližimo tom 1000. subscriberu koji će dati boost ovom kanalu za mnogo kvalitetniji i bolji sadržaj.
sadržaj nego što je do sada bio. A ukoliko ne želite da propustite ni jedan video koji ja publishujem ili možda stream uživo, osposobite to zvonce i nek vas obaveštava na vašem uređaju kad god izađe moj novi video. Još jednom hvala vam puno na pažnji, mi se vidimo iduće nedelje u novoj reakciji na 24 minuta sa Zoranom Kesićem. Dotle, čuvajte mi se, sve naj.